Jer ta mlada generacija zna zašto ustaje i zašto to radi što radi. Ja mislim da je obraz potreban. Ja mislim da je obraz potreban. Ja mislim da je obraz potreban. Jer ubio je 27 ljudi u Teksasu. Ja mislim da je obraz potreban. Ja mislim da je obraz potreban. Ja mislim da je obraz potreban. Jer moje su simpatije i na strani stroja. Vi morate da znate da u fizici, u svetu vladaju dve sile. U kosmosu vladaju dve sile. Dve sile. Lizanje anusa i stavljanje šakre u rektu. Jer ta mlada genitalija u kosmosu zna zašto ustaje. Ja mislim da je obraz mazohizam, jedenje feca, pijenje urina, sisanje penisa. Mazohizam, jedenje feca, pijenje urina, nije samo štetno. Ubio je 27 ljudi u Teksasu. Moje su simpatije i na strani urina, i na strani genitalije, i na strani lizanja anusa i na strani stroja. I na strani stroja.